Bilo mi je veliko zadovoljstvo danas da razgovaram sa senatorom McCainom i naši razgovori su vođeni u tri osnovna pravca. To je najpre ono što je za nas, rekao bih, od presudnog značaja, a to jeste očuvanje i održanje mira i stabilnosti u našem regionu. Druga stvar jesu naši bilateralni odnosi i, razume se, treća stvar je učešće Srbije u globalnim tokovima i naši stavovi po određenim važnim pitanjima u svetu. Mi smo imali veoma uspešan radni ručak. Upoznao sam senatora McCaina sa stavovima Republike Srbije po pitanju neuvek jednostavne, lake i svakako kompleksne situacije u našem regionu. Rekao da ćemo kao zemlja uvek mnogo i vremena i snage i energije da uložimo u očuvanje mira. Upravo govorio o našoj inicijativi da se podhitno nastavi dijalog sa Albancima na Kosovu i Metohiji, da uvek pozitivno utičemo na očuvanje stabilnosti u Bosni i Hercegovini, da gradimo odnose, razume se, i sa Makedonijom, Crnom Gorom, Albanijom, sa svima, na najbolji mogući način, jer je to od izvanrednog ekonomskog značaja. Razgovarali smo takođe o potrebi većeg i značajnijeg prisustva kako američkog političkog establishmenta, tako i njihovih kompanija, o našoj bilateralnoj ekonomskoj saradnji, ali rekao bih i značajnijoj razmeni političkih delegacija.